U cara Trojana kozje uši. Nekada davno, u dalekom carstvu, živeo je jedan car po imenu Trojan. Bio je po svemu običan car, ali je imao jednu tajnu. Tu je tajnu vešto skrivao i od naroda i od dvorjana, ali nije mogao da je sakrije od berberina. Svaki berberin koji bi došao da ga brije i šiša morao je da vidi. Car Trojan je imao kozje uši. Zbog tih malih, ružnih kozjih ušiju, koje su na njegovoj glavi štrčale levo i desno, car je mnogo patio, ali pomoći nije bilo. Po ceo dan car bi sedeo sam u svojim odajama i izbjegavao da se pojavljuje pred narodom i dvorskom svitom, a kad bi izlazio, prekrivao je uši dugim uvojcima. Car je inače mnogo polagao na lepotu, na svoj izgled i odevanje. Za njega su se šile najlepše haljine od materijala specijalno kupljenih na Dalekom istoku. Voleo je da veže šarene mašne oko ruku ispod kolena i da nosi ogrtač od tamno crvenog somota obrubljenog belim mekim kratko šišanim krznom koji bi se vukao za njim po podu dok je prolazio raskošnim carskim odajama. Haljine su divne, ali ja sam tako ružan. Ove uši su moje prokletstvo, patio je car u samoći, ogledajući se u velikom carskom ogledalu. Car je voleo da mu brada bude lepa i glatka, a kosa uredno doterana i uvijena. Zato je s vremena na vreme zahtevao da mu dovedu berberina iz grada. U to vreme berberina nije bilo mnogo i bili su na ceni. Dovedite mi najboljeg u gradu, naredio bi kralj, očekujući da će berberin umeti veštim makazama i britvom da poboljša njegov izgled i da popravi ono što mu je priroda pokvarila. Došao je tako jednog dana dobar berberin, ogrnuo cara belim čaršafom, stavio veliko ogledalo ispred njega i počeo da radi. Najprije caru nasapunjao bradu i glatko izbrijao lice, a onda se bacio na doterivanje carske frizure. Vidi kozje uši, iznenadio se berberin kad vide iza carskih uvojaka dva smešna mala uveta koje su štrčala levo i desno. Nasmeja se u sebi, ali ne reče ništa. Osjetljivi car spazi taj osmeh, ali ni on ne reče ništa. Kad završi posao, berberin upita cara: da li vam se dopada vaše visočanstvo? Car u prvi mah ne reče ništa, već poče da se muči pitanjem da li će ovaj berberin kad se vrati u grad svima razglasiti kako on ima kozje uši. Nije loše, nego da te pitam, šta ti vidiš u ogledalu? Kako to mislite, vaše visočanstvo? Začudi se berberin. Mislim, kako ti ja izgledam, nastavi car. Izgledate mi sasvim dobro i zdravo, vaše visočanstvo, odgovori nesigurno berberin, naslućujući da car nije zadovoljan. Možda mu se ne dopada kako sam mu napravio frizuru, ali šta sam bolje mogao kad ima te kozje uši, pomisli berberin. Ne mislim na zdravu boju moje kože, već na moje uši. Na koga te podsjećaju? Upita car. Berberin više nema da kud. Da laže cara ne valja, da mu istinu kaže također ne valja. Pomisli da je najbolje da izbjegne odgovor i pokuša da umiri carev gnev koji je sve više rastao. Vaše visočanstvo, uši jesu malo neobičnog oblika, mislim, i do levo i desno, u stranu, mislim, poče da zamuckuje berberin. Imam kozje uši, zar ne? Zagrmi car, a berberin se prepade od tog glasa i htede da se što pre oprosti, ali car nije mogao da dozvoli da berberin širi glas o njegovim kozjim ušima po gradu, pa naredi da ga bace u tamnicu. Prođe neko vreme, a caru izraste brada i frizura mu beše neuredna, te opet naredi da mu iz grada dovedu berberina. Drugi berberin, kad pristupi caru, odmah spazi kozje uši i ne uspe da sakrije osmeh. Da li je nešto smešno? Upita car grubo berberina. Ne, ništa nije smešno, vaše visočanstvo, odvrati berberin, jedva se susprežući da ne prasne u smeh od prizora. Car ima kozje uši. To izgleda tako smešno. Nasmeja se u sebi berberin. Sede car ispred ogledala da ga berberin obrije
i namesti frizuru. Berberin mu ogrnu beli čaršaf, obrije cara, pa krene da doteruje kosu. Kad završi, upita cara: Da li vam se dopada, vaše visočanstvo? Ne skidajući osmeh sa lica. Car kad vide da mu se uši vide i čak ističu, pocrvene u licu kao rak. A tebi, Berberine, da li se tebi dopada? Da li ti vidiš nešto neobično na meni, nešto drugačije, nešto što drugi ljudi nemaju? Upita car ljutito. Ne, vaše visočanstvo, pa ne vidim ništa neobično na vašoj glavi. Sve je savršeno. Ovdje malo uši, a on nešto strašno, reče Berberin, suzdržavajući se da ne prasne od smeha. Uši? Kaži, imam kozje uši, prasnu car, a Berberin se odjednom uplaši i shvati koliki je veliki carev bes. Nisam to rekao. Poče da se brani Berberin, ali beše kasno. Lažove, video sam kako mi se smeješ. U tamnicu s njim, naredi car. A nesrećnog Berberina odvedoše i zaključaše u carski podrum. Kad se ni drugi Berberin ne vrati iz dvorca, pronese se gradom vest da se nešto čudno dešava sa Berberima u carskom dvoru. Za onog prvog su rekli da je umro, iznenada. Šta bi s ovim drugim, pitao se narod. Ali niko nije znao da odgovori, jer niko nije znao dobro čuvanu carevu tajnu. Prođe opet neko vreme, a carski glasnik dođe do trećeg i posljednjeg Berberina u gradu, te ga pozove u dvor da obrije cara i namesti mu frizuru. Kad ču Berberin da ga carski glasnici traže, on se napravi bolestan i reče svom pomoćniku: idi kod cara da ga obriješ i carskom frizuru da mu namestiš, ja se nešto ne osjećam najbolje. Kad dođu carski glasnici, kažu im da sam u krevetu, reče Berberin i sakri se od carskih pozivara, plašeći se da ode u dvor, jer niko nije znao zašto se Berberi od cara ne vraćaju. Mladom šegrtu ne bi drago što ga majstor poturi, ali nije imao kud. Ubrzo na vrata Berbernice neko zakuca. Tražimo Berberina, rekoše 3 carska pozivara kad uđoše u prostoriju punu sapuna, mirisa, makaza, britvi i peškira. A razboleo se? Danima već ne ustaje iz kreveta, slaže pomoćnik. Kaži mu da ustane, zove ga car, rekoše pozivari. Rekao je lekar da mu niko ne prilazi, bolest je teška i zarazna, slaga još jednom pomoćnik. Sad se carski pozivari pogledaše, razmišljajući šta da rade, da vode bolesnog Berberina ne mogu, a drugog u gradu nema. Ko si ti? Upitaju pomoćnika. Ja sam berberski šegrt, odgovori mladić. Umeš li ti lice izbrijati i kosu doterati? Upitaše carski pozivari. Umem, ne kao moj gazda, ali umem, reče šegrt, ni sam ne znajući da li želi da ide kod cara ili ne. I on je čuo da se od cara Berberi ne vraćaju, a opet car zlatnim dukatima plaća. Mladom Berberinu bi neki zlatnik dobrodošao. Pođi se nama, rekoše carski pozivari, a šegrt se spremi i pođe pred cara. Kad dođeš u dvorac, car ga odmah primi u svoje odaje. Mladi Berberin uđe skrušeno pred cara, duboko se klanjajući. Moj je gazda veoma bolestan, vaše visočanstvo, pa ako mogu ja da budem na usluzi, učinit ćete mi veliku čast, reče mladi Berberin. Caru se dopadne skromno ponašanje Berberina. U redu je, momče, počni da me briješ, reče mu car, budno posmatrajući da li će mladom Berberinu osmeh preći preko lica kad bude ugledao njegove kozje uši. Mladić poče da radi oko careve glave. Najprv ga glatko izbrije, a onda krene da doteruje carske uvojke. Čim je podigao jedan pramen careve kose, mladić shvati zašto se 2 prethodna Berberina nisu vratila iz carskog dvora. Saznali su carevu tajnu. Careve kozje uši zaista su bile neverovatno ružne. Mladi Berberin, međutim, napravi se kao da ništa nije video. Nastavi da češlja dugu carevu kosu, nameštajući mu uvojke po poslednjoj modi sa najvećih evropskih dvorova. Kad završi posao, pokloni se duboko i stane sa strane. Pa pusti cara da se ogleda i proceni da li je zadovoljan novim izgledom. Mladi Berberin strogo je pazio da carska frizura bude takva da se kozje uši ni malo ne vide, da iza uvojaka ne izviri ni najmanji njihov deo. Vrlo lepo, zadovoljno se ogledao car, ali ga ipak mučilo to što je mladi Berberin video njegove kozje uši.
Dobar je posao obavio, ali šta ko razglasi po gradu da imam kozje uši? Razmišljao je car, pa upita mladog berberina. Da li si nešto neobično video na meni dok si me uređivao? Ništa, vaše visočanstvo, reče mladi berberin. Baš ništa, insistirao je car. Ništa, vaše visočanstvo, kosa vam je bogata i gusta.